se sa tih fotografija najbolje i najtačnije vidi tačan moment, tačan sekund njihovog lišavanja slobode. Dakle, i Dušan Obrenović i Radoš Petrović su lišeni slobode od strane KFOR-a sa zemlje između 15 i 30 i 16 časova. Što je sada već fakat. I svi smo to videli. A ne kako se to navodi od strane tužilaštva u 23 i 30 ili od strane policije u 23 i 30. Dakle, oni su mirno protestujući bili uhapšeni dok su dole sedeli na zemlji, kao što ste videli. Da, juče sam bio u poseti Dušanu. Dušan je sada malo fizički stabilnije, ali je dalje uplašen. Iskreno, ja se brinem za njegovu bezbednost. Odmah sam od korektivne službe zahtevao njegov transfer u zatvor u Mitrovici i čekam odgovor. Čekam odgovor. Znate šta, ja sam to i njima napisao, reći ću i vama. Plašim se da se sve političke tenzije izvečana prenele i na zatvorsku populaciju u Gnjilanu. Pa vrlo lako može doći do nekakvih problema. Zbog toga mislim da je najpametnije da se on trenutno prebaci u centar u Mitrovici.